Znači, tri ponedeljka, prvo Zlat juniora, pa sreda. Dobar dan. Kao što reče Kondić, već treći ponedeljak, tako, se sastajemo i veoma sam, naravno, i ponosan i sretan na sve rezultate koji su postignuti do sada. Velike čestitke u moje lično ime, u ime Saveza, za momke koji su stvarno napravili veliki, veliki uspeh. Nije potrebno reći koji su pritisak imali, pogotovo posle utakmice sa Hrvatima koji su dobili 50 razlike, igrati ponovo sa njima za medalju nije ni malo bilo lako. I svaka im čast i na izdržanom opterećenju i sigurno su i oni najsretniji zbog ovoga. Nadam se da ovo neće da bude posljednja medalja ovog leta i sigurno da im želim još dosta uspeha u njihovim daljim karijerama, naravno kao i sa reprezentacijom. Hvala im još jednom i čestitam im, stvarno od srca. Prvo sam da čestitam Igoru i njegovim ljudima koji su stvarno dobro radili i uprkos nekim kritikama koji su prošlih godina imali, pokazalo se i pokazuje se da je potrebno stvarno strpljenje, jedan određeni rad da bi se neki rezultati, naravno neke stvari treba se staviti na svoje mesto, to smo uspeli i naravno da su rezultati došli. Tako da ne izostanu Igor, čestitke i za Igora i za njegov sektor. Hvala, izvini. Ništa. Mislim da je ova selekcija napravila stvarno dobar rezultat i drago mi je što smo i mi nastavili kontinuitet dobrih igara ovog leta, jer smatram da je i U20 koje je zauzelo peto mesto igralo fenomenalnu košarku. I bez obzira što nisu uzeli medalju, ja stvarno moram da istaknem tu selekciju. Čestitam juniorskoj reprezentaciji i na zlatnoj medalji i juniorkama na srebru. Znači, mislim da je ovo znak i dokaz da ova zemlja ima veoma talentovanu decu, da uz dobar rad, dobru organizaciju može da se napravi ne samo rezultati u mlađim kategorijama, nego da se nastavi kontinuitet dobrih rezultata i u seniorima. Zahvaljujem se na podršci i Savezu što su me imenovali za selektora. Zahvaljujem se na uslovima koji smo imali, iako lično mislim, možda nije za ovaj skup, ali da treba produžiti pripreme najmlađim uzrastu u 16 za još 70 dana. Imali smo dobre uslove, zahvalan sam ljudima koji su nam bili domaćini, mora da spomenem, a volio vi da spomenete gospodina Milenka iz Kragujevca ili gospodina Duleta Pavlovića iz Vršca, koji su svojim činjenjem stvarno nam učinili i olakšali rad u tim mestima, odnosno u Vršcu i u Kragujevcu. Zahvaljujem se i čestitam i momcima koji su 31 dan trenirali veoma posvećeno i 9 dana bili na takmičenju, veoma lojalni, veoma disciplinovani i to je donijelo određen rezultat. Mislim da su veoma talentovani, da imamo talentovanu generaciju, imamo talentovane visoke igrače koji u momentu nisu prevaga rezultatska, takmičarska, ali smatram za godinu dve da će oni biti dominantni visoki igrači u Evropi. Također se zahvaljujem mojim saradnicima, ja se izvinjavam saradnicima u stručnom štabu koji smo, gdje smo 40 dana, mislim dano da ćemo proveli u razgovorima i u radu. Zahvaljujem se i Vladi Jovanoviću koji je morao da ode zbog svog novog posla 10 dana ranije. I zahvalan sam svim ljudima iz Srbije na podršci koji su nam davali svakodnevno kroz poruke ili telefonske kontakte. Znamo da je za ovu zemlju važan svaki rezultat, pa i u mlađim kategorijama. I ja im svima čestitam na rezultatu, ne samo momcima koji su direktno učestvovali u proizvodnju i kreiranju tog rezultata. Hvala vam. Izvoli. Trudio sam se da pokažem sve najbolje pod košem i da svome timu dam svoj maksimum. Koji meč je bio najteži? Pa, mislim, sa Nemcima kada smo igrali, to je i jedan od najvažnijih bio. Tu je odlučivalo da li ćemo da prođemo dalje ili... U borbu za medalju. Da.
Serva je bila dobra, imali smo manjih problema tokom Vršca, ali sve smo uspjeli da rešimo, igrali smo dobro prvenstvo, naravno išli smo na zlato, ali moramo se zadovoljiti ovim bronzom. Igrali smo pre svega jako odbrani, spuštali smo sve ekipe na otprilike 60 poena, što je jako dobro. I složio bi se sa Langovićem koji je rekao da je najteže bilo protiv Nemaca, jer da smo tu ispali, borili bili se za ostanak, a ovako smo išli da se borimo za medalje. Naravno, ispunili smo taj najveći cilj, prvi cilj, da odemo na svjetsko prvenstvo sledeće godine u Argentinu, a još smo uspeli da uzmemo medalju, što je dobro. Hvala ti puno. Evo ja mi mislim što je to izvijek, pitanje za selektora Srba. Slušajte, protiv Njemačke je stvarno najteža utakmica zato što odlučuje, mnogo je veliki psihološki teret, odlučuje o tome idete u borbu za medalju ili borbu za opstanak. Tu se desilo nekako iznenađenje sa 16-godišnjacima, to je, nije uopšte lako na psihološku pripremu. Vi imate Slovence koji su imali tri blistave pobede u grupi, a onda su izgubili od Hrvata i borili se za opstanak. Imate Njemačku koja je 22 razlike pobedila Tursku u prvom kolu i jedva je ostala kao 13. u A diviziji. Imate slučaj Rusije koja je posljednja, izgubila je utakmicu u osmini finala, a tako što je 9 razlike vodila minut i po do kraja. Napravili su glupost, u tehničku na 3 sekunde do kraja i produžetku su izgubili i posljednji su. Nisu mogli da se vrate, to je problem. Drugo, protiv Hrvatske priprema posle 10 razlike, prosto sam im rekao, slušajte, ovo je druga utakmica, nema. Mislim, ko je igrao košarku, ko se bavio košarkom, apsolutno zna, znali smo šta će da se desi. To je, Saša je rekao u uvodu da je to stvarno teško pobediti. Ne možete seniora, iskusnog seniora, ubediti da to tako ne može. Da će kod njih da proradi ponos, da neće dozvoliti više u životu da budu tako pobeđeni, posebno za 5 dana, a mi da to tako neće biti, nego da smo mi kao bolji. Jer smo i tu utakmicu dobro otvorili, međutim, taj određen stepen uspravnosti, nedovoljne energije da se igra pri njih se pokazao, ali dobro, izdržali smo i to. Tih 5000 gledalaca, mislim, to je danas retkost uopšte u košarci, osim Evroligije, da imate takvu atmosferu i takvu publiku, a ne ovi klinci koji igraju uglavnom pred roditeljima. Mislim da su sputane noge i ruke bile i otprilike i crnogorskim klincima. Međutim, oni su dobili jednu dodatnu energiju borbenosti, oni su se više borili u tom momentu, dobili su tu krila, a mi smo i tu se isprepadali, pa nismo dovoljno energije imali. Prosto oni su nas nadskočili, pretičali i snagom nas pobedili, što mi nismo smeli da dozvolimo, ali ne mogu tu da zamerim igračima, jer stvarno u takvoj atmosferi postoji određena doza straha i kod starijih, a ne kod njih. U vreme komentara, sad ćemo, ovo je konferencija za... A ja vam moram reći, Saša, izvini, u ovoj selekciji, ne, toko toga, u ovoj selekciji niko nije otkazao. I to mora da pohvalim decu na ovom nivou, u ovom uzrastu, zbog njihove svesnosti da je ovaj program, time hoću da uskrenem pažnju poruka jer drugim klincima, jer program je nezamenljiv. Ovaj program ne može zameniti individualni rad leti. Ova deca celu godinu sad imaju individualno da rade. Šta drugo da rade? I velika glupost je propustiti repetitivne akcije zarad ne znam čega. Ovo je nenadoknadiv njihovo iskustvo. Nenadoknadivo iskustvo u njihovim životima. Tvrdim, i svi treba da se odazovu i apsolutna glupost je ko kaže da se neko ne odazove kao imam poseban program. To je idiotizam. I to treba napisati. Kao je to ovo što je pitao? Ovo je njihovo radio. Ja govorim o juniorima, kadetima, kod nas se svi odazvali, osim malo Pokuševskog opravdanja. Dobro sam. Ne, to je važno za decu. Da, sve okej, rečeno je to, ali lepo si rekao. A malo se ovako, pošto nas ima više. Ne, sad se vi slikajte. Hvala. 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 Hvala
Ne. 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 Ne.